Ovo kao da smo se dogovarali za kraj. Ono što sam čuo, vi ste sve vreme bili sa mnom, da ste ušli u veoma značajan posao, da imate ribnjak i kad se priča o pasirču, prvo se to kaže, jedan od argumenta, odakle je ovako mlad, fin, bračni par, pa ušao u taj biznis. Ko je kriv, gospođo ili ti? On je kriv. On je kriv. Delimično, delimo krivicu. Ajde. Mi smo zajedno u toj priči, da. Ali je on kriv. Da. Pa razmišljali smo šta da krenemo. Imali smo jaku želju što za nas, za našu porodicu ili za selo nešto da uradimo. I onda smo krenuli sa idejom, eto da probamo neki ribnjak, neko jezero. Tu je i ribnjak, tu je i jezero. Da kažem, prvo privatno jezero u Jugoslaviji, u Srbiji. Nisam čuo da je napravljeno neko drugo privatno jezero osim naše. Vaše? Da. Privatno jezero? Da, da. Koliko je veliko? Sad je pola hektara, po projektu je 3 hektara. A sad je napravljen pola hektara, jezero i 5 bazena. To izbija voda od ozda ili kako? Ne, to su bazeni, izvori koji pune. Izvori? Manje od kladenca, da. Da, imamo dva izvora koja pune ribnjak i jezero i tako. To znači da ti to stalno teče voda i nemate problem za vodu? Jeste, izlazna voda iz ribnjaka je voda prve kategorije. Što je to baš, recimo, onako... Čisto, ko suza. Retkost. Obično žene prave računice, matematiku. Kako ste vi to zamišljali da bude? Pa, eto, mi smo tako ušli malo, možda nasumice, na divlje, da nešto, neke pare. Oprezno. Neoprezno smo skroz ušli, jer iziskuje velike pare, mnogo posla. Ali smo, evo, mi volimo taj posao, volimo selo, volimo prirodu i eto. Ko je iz ovog sela? Suprug iz ovog sela. Ja sam odavde, a suprug je Sinje Glave, iz susednog sela. A na šta je to? Svi iz Pasjača, da upotrebim izraz, su žargonu maznuli žene iz Sinje Glave. Tamo nas oženili. A tamo smo oženili. Dobre, a koliko vidimo, ovo iz ljubavi. Jeste. Dobro, provodađe su dobri i onda... E, tako. Kažite mi, kad je to počelo? Ribnjak, jezno. Pa nekih 90-ih godina. Da, 90-ih godina. Imali smo sreću, poznali smo nekog profesora, doktora Đorđe Hristić iz Beograda, koji je svetski ihtiolog, koji je prihvatio da nam pomogne oko projekta, oko realizacije, oko svega. Uspeo čovjek u tome, pomogao nam je oko papira, oko izgradnje, oko mnogo stvari. Nažalost, pokojan je, ali eto, mnogo je pomogao čovjek. I koliko je, malo je dalje, ja sam već na izmaku snaga, da priznam. Biće prilike da dođi ti kod nas. Da, doći obavezno, ali ti ćeš mi dati, napravit ćeš video materijal, pa ćeš mi dati da dogovoreno. Nije problem, jedino što bi samo hteo da naglasim, nekada 90-ih godina imali smo najmanji autobus koji je figurirao u Pirotskom okrugu, a osjećali smo najvećim stanovnicima ovog sela, opštine i države. Onda smo mogli da odemo autobusom do Pirota i da se vratimo. A danas, ili džip, traktor, ili zapeka. Ja se šalim, doću tenkom ovde. Da, da. Dobro, kad ste vi počeli to... Puki katastrofa, znači, stvarno, ne više do ribnjaka ne možemo ni da odemo. Mi ostavljamo džip daleko od ribnjaka, pa sve vučimo što moramo... Dobro, ja se nadam, gradska uprava 360 km ima puteva. Krenuli su, nadam se da će stići do vas. Danas su trebali iz opštine i iz fonda da dođu povodom puta, međutim, iskrslo je neki problem, ali ljudi su obećali da će preko nedelje doći da pogledaju oko sanacije puta. Nadamo se da će... Daj Bože. Kad ste došli tu, odnosno uslovno se vratili, 90. Je li bilo ljudi u Pasjaču? Ne, mi smo prvi koji su... Se vratili? I svi, da. Prvi smo koji se vratili, onda su već bila razmišljenja da li smo pogrešili, pogodili, da li smo... Ovaj čovjek kaže od 2007. dolazi svakog leta, vi ste ih pretekli ranije. Da, mi smo to mnogo ranije. Ljudi su nam, deo zemlje smo kupili, deo zemlje su nam ljudi odavde sela poklonili, deo su nam dali, poklonili ostalo od naših starih, tako da smo napravili jedan kompleks od 10-15 hektara na jednom mestu, od toga je 2-3 hektara pod vodom i tako. E šta, koju vrstu ribe, ja se ne razumijem, šta imate? Mi po projektu imamo pastrmsko-šaranski ribnjak, kombinovani, što je to vrlo retko. Svi ribnjaci su ili pastrmski ili šaranski. Ovde je tako, urađuje to pastrmsko-šaranski ribnjak. Per se, okej. Hvala Bogu, kod nas su uslovi idealni. Znači, uslovi, priroda, nadmorska visina, temperatura vode, kiselnik u vodi. Kod nas čak bazeni nisu po standardnim procesima betonirani. Dno bazena je prirodno, šljunkovito. Da.
Tako da... Jeste imali neku pojma o tome pre nego da krenete u to? Pa, ili ste listali knjige i internet? Da, preko onda internet i nije bilo mnogo za stok. A kakav je plasman? Što se tiče... Ajde domaćice, neka, šefice. Pa, plasman je odličan. Mi imamo toliko kvalitetnu ribu da je plasiramo ljudima, prijateljima, kafane uzimaju od nas, tako. Sve u Pirotu ili... Sve u Pirotu. Vam Pirota ne? Nemamo dovoljno za Pirot. Koliko je to kapacitet, recimo, mesečno, koliko se isporuči? Na godišnjem nivou je 3, maksimalno 4 tone. Dobro. Maksimalno je to, mada, kapacitet ribnjaka je veliki, ali nije završen. Da. Znači, kapacitet ribnjaka je, ajde sad da kažemo, mnogo veliki, ali... Dobro, korak po korak. Da, nije završen. Da, ali to je sve zbog puta, mi ne možemo mnogo što da i uradimo zbog puta, jer je put je... Kao što smo rekli, da je toliko loši da... Jel dolaze tu da uzimaju ili im vi isporučujete? Neki dolaze, neki imaju isporučujete. Jedni dođu jednom više. Da. A imamo i sreće da je ćerka njena specijalnost. Ona je, da kažemo, doktor nauka za vode i živi svet u vodi. Tako da dolaze tu razni stručnjaci, što iz Srbije, što iz inostranstva, iz Nemačke, iz Turske. Bravo. A gde je ćerka? U Nišu, na Prirodno-matematičkom fakultetu. O, fino. Da. Sve ste zaokružili. Da, evo. Ste ju udali ili niste još? Nismo još, ona je još mlada. 29 godina. Dobro, polako. Dobro, ja vam se divim, čestitam. A vama hvala, kad ste uspeli da dođete ovamo u ovo mesto. Tak si me dovezao, enoga tamo kuka, ali sve će bude u redu. Jer prodajte onako, zahvatite, pa izmerite i... Može tako. U svakom slučaju može i svako sam da zagrebe, sam da izabere ribe koje će da uzme. Dolazim. Da, izvolite. Hvala. Pozvali ste. Ovaj osmeh koji sad vidim. Čuvajte dok ste živi i zdravi. Hvala. Sve najbolje. Hvala. Sve najbolje. I vama takođe.